Pozdrav, dobri moji Srbi. Pozdrav posle jedne kraće pauze, pa nedelja. Jer moram ja ponekad malo da odmorim, a ovog puta sam hteo malo da i obiđem naše Srbije, pogotovo malo planinske krajeve, oni su mi, znate, i sami jako interesantni. Znači, bio sam malo i na Goču, bio sam malo na Gledičkim planinama, tako da svratio malo i do Kotlenika, da vidim kako to izgleda u leto, kako to izgleda i po kiši i magli. Tako da, jedan opšti utisak je da je tamo u toj pustoši od šume mnogo bolje nego u ovoj džungli od asfalta i betona. Iskreno govoreći, kad sam otišao iz Beograda, trebalo mi jedno, pa sigurno dobrih 10 dana da se resetujem, da se vratim u neku normalu, da ponovo počnem da funkcionišem onako kako treba. Znači, ono što je neverovatno, znate, čovjek mojih godina, naravno, kaže ljudi, kad se probudi ujutro, ako ga ništa ne boli, znači da je mrtav. Tako da, hoću vam reći da ovde u Beogradu je zaista tako. Mislim, ujutro kad se probudim, prvo moram malo da odsedim, da se smirim, sredim i tako dalje, da malo promrdam ruke, noge i onda tek mogu da ustajem i da krećem u redovne jutarnje aktivnosti. A posle desetak dana, kažem, tamo, pošto sam smešten u Vrnjačkoj Banji bio, pa sam odatle obilazio okolo ono što me je zanimalo, shvatio sam da u stvari taj vazduh koji se spušta u tu banju sa Goče, Vrnjačka banja je u samom podnožju planine Goč, tako da ovaj vazduh jako jeste vlažan, ali je jako kvalitetan, jako je zdrav, bez obzira što tu isto ima saobraćaja, ali ima strahovito mnogo zelenila, tako da jednostavno neuporedivo u odnosu na ovaj grad u kojem živim. Teo sam vam reći samo da, koliko vidim, ništa se bitno nije menjalo, i dalje se pričaju neke priče uzaludne i prazne, i dalje se smišljaju neke afere i neke gluposti koje odlače pažnju svima vama, da ne biste mislili na ono što je suština. Znate, suština u ovom trenutku jeste da mi živimo u jednom vremenu koje je verovatno najveći prelom u istoriji čovečanstva. Verovatno se ništa bitnije i ozbiljnije nije dogodilo nego ovo što se nama danas događa. Misleći ljudi to primećuju i oni to vide. Znate, isto kao što su razni ljudi upozoravali i ranijih godina u prošlom veku, naročito da ćemo imati problema i po pitanju onih, sećate se, Balkanskih ratova i Prvog svetskog rata i kasnije Drugog svetskog rata. Mi smo sada u nekoj, recimo, 1939. godini. Kad su u Beogradu svi govorili, ma neće, nas će zaobići, ne. To je bilo pa prošlo, mi smo odratovali svoje, ali verujte da ni jedan rat nije prošao bez nas. Ono što je sada već izvesno, gledajući ovo što se događa u Ukrajini, malo sam ispratio zadnjih dana šta se tamo događa, pretnje stižu sa obe strane. Kad kažem obe strane, ne računam Ukrajinu kao na zaraćenu stranu, jer oni su, za Boga miloga, oni su samo pion u rukama ovih velikih igrača, oni uopšte nisu bitni u krajnjoj liniji, na njima se lome koplja velikih sila. Pretnje stižu i s jedne i s druge strane. Znate, danas baš čujem da Rusi kažu kako ukoliko neko pokuša da krene na Rusiju, bilo na koji način, znači bilo kopneno, bilo ofanzivnim oružjem, dalekog dometa, srednjeg dometa, kratkog dometa, bilo čime, kogod da ugrozi rusku teritoriju, bit će odmazde.
a tu odmazdu planiraju da naprave nuklearnim potencijalom svojim. E sad, vremena se menjaju, naravno, nije više cilj imati što jače oružje i što snažnije koje će da pobije što više ljudi, da razruši što više teritorije. Sad postoje, znači, ti strateški ešaloni koji se bave tim interkontinentalnim balističkim raketama koje udaraju na veliko, koje imaju u sebi po 12 i više projektila koji zagađaju 12 ili više nezavisnih ciljeva. Već imamo sada i to taktičko nuklearno naoružanje, odnosno nuklearno naoružanje male snage, koje deluje vrlo ograničeno, znači nije toliki rušilački kapacitet tih nuklearnih projektila. I verovatno ako se detoniraju ispod zemlje, što je moguće, opet, znači velika kinetička energija kod hipersoničnih raketa, omogućava im da prodiru duboko u zemlju i ako bi se to tako radilo, onda čak ne bi bilo ni neke značajnije radijacije, ali bi tamo gde udari definitivno napravili veliku štetu. Naime, ono što je interesantno i što u krajnjoj liniji ne mogu da kažem da me ne raduje, jeste to što Rusi kažu, ako dođe do toga, nećemo gađati ni Varšavu, ni Berlin, niti Pariz. Gađat ćemo London. I to je potpuno ispravno po meni. Znači, treba zlo udariti u srce, treba zmija se tuče u glavu, znate, a svo zlo dolazi sa tog ostrva. Znači, ne sada, ne danas, ne u ovom ratu, nego unazad 300 godina. Znate, ako krenemo unazad 300 godina kad je osnovana ta istočnoindijska kompanija u Indiji, British East India Company, koja se bavila, brate, uzgojem i trgovinom opijumom, koji su zarađivali ogromne novce prodajom opijuma, pre svega Kinezima. Pa sve nadalje, oni su oduvek imali plan da oni gospodare čitavim svetom i bili su na dobrom putu u to vreme da to i ostvare. I odatle potiče i ona njihova izreka čuvena da su oni carstvo u kojem sunce nikada ne zalazi. Carstvo je još uvek za divno čudo postoji. Australija i dalje nema predsednika, znate, oni imaju vice kralja, tako da oni i dalje priznaju isključivo i samo britansku krunu. I nisu oni jedini, ima još tu zemalja. Kanada je u dobrom delu poslušna Britaniji, a u Americi tek da ne pričamo. Ono što svi ljudi misle da je Britanija sluga Sjedinjenih Američkih Država, to apsolutno nije tačno. Znate, tako da potpuno je obrnuta situacija. Znači, Amerika je izvršni organ Britanije, odnosno Amerika je ona koja na terenu mora da izvodi planove koje su osmislili tamo neki u nekim službama MI6, na primjer, ili sličnim. Zato postoji čitava ta organizacija, hijerarhija koja postoji tu. Obećao sam jednom pre izvesnog vremena da ćemo pričati o knjizi Komitet 300, ali je ipak ovo premalo vremena, a ne bih hteo da vas previše smaram time. Kažem, bukvar svega što se događa u svetu danas jeste knjiga koja je nastala pre nekih, recimo, 30 godina i koja se zove Komitet 300. Znači, to je napisao jedan bivši agent CIA i MI6, znači radio je za obe službe, pa ste to jako interesantno, John Coleman se on zove, i pa ako se malo potrudite, recimo na tamo Kupindu ili na nekim od tih sajtova gde ima knjiga, gde se i ja snabdevam sa nekim knjigama koje su izdate ranije, možete naći to po vrlo pristupačnoj ceni. Ja sam imao jedan svoj primjerak koji sam dobio, znate kako je to bilo u to vreme, taj Komitet 300 niko nije čitao, nikome to nije bilo interesantno, znate, mi smo sada bili opet u nekom, mi kao zemlja Jugoslavije u to vreme, još uvek je to bilo SFRJ, to se nešto pojavilo 90. 91. ili tako, ne mogu setim tačno koje godine, i bukvalno se delilo uz večernje novosti, kupite večernje novosti na kiosku i dobijete knjigu Komitet 300.
Znači, toliko je to ljudima bilo neinteresantno, a u stvari je knjiga jako značajna. I zaista bi trebalo svako da je ima i svako da je pročita i s vremena na vreme da se podsjeća. Jeste ona sad malo anahrona, a tamo su opisani neki projekti koji, kako da vam kažem, koji su, tako reći, napušteni, znate. Generalno, u stvari, dolazimo do tih rezultata sad samo drugim putem, znate. Recimo, Henry Kissinger je tada pokrenuo tu priču o nultom industrijskom razvoju, znači da se zaustavi razvoj industrije i da ostanemo na nivou na kojem smo i da će to dovesti kroz neko vreme do onog rezultata koji je opet pa zacrtan tamo u knjizi koja se zove Global 2000, koja je napisana, u stvari nije to knjiga, to je onako jedan dokument više koji je u formi knjige, jeli, ali ne ono što možete naći uobičajeno na netu, ima nešto trotomna neka knjiga koja se isto tako zove, koja je frizirana i tako dalje, nego ono izvorno izdanje postoji i to kruži netom negde pod, pošto je 1000 primjeraka je samo štampano, ovaj je pod nekim brojem 984 recimo i rukom su upisivani ti redni brojevi i da bi se znalo ako procuri negde u javnost čiji primjerak je procureo. Eto, ja ne znam čiji je bio taj primjerak, ali eto, on se pojavio i interesantno je kako tamo sve opisuju ovo što se u stvari danas događa, samo što to treba malo čitati između redova, ali znate kako, postoji nešto što dan danas možete da čujete, da smo mi obični ljudi za njih tamo neku elitu, mi smo beskorisne izjelice, taj useless eaters se ponavlja i danas, znate, i oni hoće da se oslobode beskorisnih izjelica, oni na svaki način sada se trude da to urade. Ako to nije COVID, onda će to biti neka hemija koju nam, kao što i sami vidite, svakodnevno bacaju iz vazduha ili će biti elementarne nepogode. Verujte mi, gledam, zadnja tri dana, svaki dan je negde u svetu bio zemljotres koji je bio manje ili više 6 stepeni Richtera. Znači, od nekog tamo Tajvana, pa ovamo do Afganistana i Irana. Znači, tri dana, jaka zemljotresa. Znate, takvi zemljotresi su se događali ranije jednom u godinu dana ili možda čak i ređe. Znate, 6 stepeni je dosta jak zemljotres. 6 stepeni ruši. 6 stepeni ubija. Znači, jedno u Afganistanu, kažu, 1000 ljudi je poginulo ako se ta cifra... Uvek kad je zemljotres, ta cifra rastu vremenom kako oni otkopavaju te ruševine pa pronalaze sve više i više ljudi ispod tih ruševina. Tako da, znate, to nije sve slučajno. To se nečim aktivira i neke se stvari koriste da se to sve pokrene. Znači, pričali smo i čak i o svemu tome kako cela stvar funkcioniše, ali jednostavno ja ne bi više da trošimo vreme na to, jer svuda sam vas u ovim mojim nastupima usmeravao na koju stranu da gledate i gde da pronađete podatke. Lako sve možete pronaći na internetu. Samo malo odvojite vremena, malo vremena žrtvujte, koje inače upotrebljavate, garantujem, na neke Facebooke, Twittere i Instagrame i tako dalje. Malo manje selfija, malo manje slikanja, malo manje prepucavanja. Dajte malo konstruktivno koristite taj internet. Znate, kad svojevremeno sam išao na službe, jer ja pripadam tom stadu istinski pravoslavnih hrišćana, pa sam na službe išao u jedno selo blizu Smedereva. Tu smo imali neki paraklis. I onda bio jedan brat Sava koji je stalno govorio, ma batalite taj prokleti internet, to je đavolja rabota, to ne treba, to treba sve iz kuće baciti i tako dalje. Ja kažem, čekaj brate, a šta ako sutra kad dođeš, staneš pred Gospoda i on tebe pita, ja ti dadoh internet da slaviš ime moje, a ti šta si sa time radio, bacio si ga kroz prozor. Znači, internet je koliko dobra, odnosno koliko loša, toliko i dobra stvar. Odnosno, više može biti dobra i više može biti korisna
nego što može biti loša. Oni nam podmeću te društvene mreže sa ciljem da nam odvuku pažnju od bitnih stvari. Mi ne treba da nasedamo na njihove priče. Kao što ni ovde, evo, ovoj našoj dnevnoj lokalnoj politici, pogledajte sad se odjednom aktualizovao taj slučaj te Dijane Hrkalović i ovoga, kako se zove, ministra Stefanovića i šta ja znam. Znate, ali zato što treba da se zamaskira priča, na primjer, o zastavi u Kragujevcu, ili zato što treba da se zamaskira priča gde su ljudi koji su već unapred im je plaćeno za žito ove godine, ne znam, 42 ili 44 dinara, oni su za 10 dinara skinuli cenu, pa im sada traže da vraćaju pare, ili ne znam već kako to misle da reše nekome kome su već ili nisu dali pare, ili su samo ugovore dali na taj iznos, sada odjednom se predomišljaju i tako da. Tako da, njima jeste cilj, oni će još više da obaraju cenu žita, jer njima jeste cilj da budu u skladu sa tom svetskom agendom, a svetska agenda kaže mora da bude gladi ove zime, mora da bude gladi iduće godine, i sve će uraditi da to i izrealizuju. Znači sve bukvalno. Pogledajte samo u Ukrajini. Ukrajina jeste velika žitnica. To je činjenica i to niko ne može da ospori. Znate. I jeste da će sigurno sada mnogo žita tamo stradati. Ali Rusi kažu, ti ljudi koji se tamo bore u Ukrajini, odnosno tom istoku i jugu Ukrajine, oni kažu, mi ćemo otvoriti koridore, mi ćemo vam dati luke, daćemo vam pratnju čak za vaše brodove, da vi možete neometano da izvozite vaše žito. Ali ne može. To je neizvodljivo u ratnim uslovima. A izvodljivo je da dolazi oružje u Ukrajinu. Znači, to nikakav problem nije. Znači, samo terajevi, haubice, višecevni bacači, rakete kratkog i srednjeg dometa, ne znam šta su već sve trpali tamo u tu Ukrajinu, a opet da ne pričamo sad dalje gde to oružje završava i zašto je to tako kako jeste. Znači, sve se može i sve to može da funkcioniše, ali jednostavno oni hoće da Rusi budu krivi za sve. A to je, mislim, neka agenda koju opet ta prokleta Britanija tera već vekovima. Znači, oni su i nama zadnjih 200 godina sve što su mogli da nam zagorčaju, zagorčali su nam. Oni su nas uvukli u svaki mogući rat u koji su nas uvukli. Pa šta su ti generali Simović i Mirković bili nego britanski agenti i britanski đaci? Oni su tada, znači mi smo trebali da kupimo vreme, ništa drugo nije trebalo, nego je samo trebalo kupiti malo vremena. Ja se izvinjam, ja sam opet uključio moj sat, čisto da vas podsjetim, možda je dobro što ovaj sat ovako zvoni, da biste vi shvatili da vreme protiče, a mi ništa ne radimo. Mi si dalje stojimo u mestu. Mi ni jedan korak napred nismo napravili. Znači, bar da smo napravili dva napred pa jedan nazad. Ne, mi nismo ni taj jedan napred napravili, a ovi nas vraćaju, stalno unazad nas vraćaju. Ali doći ćemo do duvara, što se kaže. Doterat će nas do zida, zaterat će nas u ćošak, kad nećemo više imati gde. Shvatate? Znači, reagujte dok još možete, dok su vam još ruke nisu vezane. Znači, morate shvatiti da smo u zadnjim vremenima, u poslednjim vremenima smo. Znači, ovo što se oko nas događa, to jeste sve delo Antihristovo i to jeste sve priprema za njegov dolazak. Znači, nemojte se zanositi da mi to možemo da prevaziđemo i da mi to možemo da zaobiđemo. Nema zaobilaženja. Za ovu zemlju, za ovu Srbiju i za ovaj narod srpski nema nikada izvlačenja ni iz kakve takve situacije. Verujte mi. Znači, opet ćemo doći u situaciju da nas bude milion ili dva ili tri manje. Vodite računa o tome. Pazite, postoje i procene koje kažu da će nas 2025. godine biti 2 miliona manje nego danas. Nažalost,
taj sajt, odnosno taj sajt kao sajt nije ukinut, ali te tabele koje su tamo bile od čoveka koji je pravio te tabele, a do tada je bio vrlo, vrlo, vrlo precizan, i sve njegove prognoze su se obistinile. Znači, taj čovek je rekao da će nas biti 2 miliona manje. Isto tako je rekao da će Amerikanaca biti 2025. 99 miliona. Ako vam kažem da ih je sad 340 miliona, onda razmislite šta će biti. Znate, njega su prvo naterali da napravi neki disclaimer tamo, pa da kao napravi neki kompromis i to, pa je on onda rekao, ne, znate, to nije sad da će ti ljudi biti pobijeni i tako, ne, nije to. Nego i migracije, i klimatske promene, i ne znam ovo, i tako dalje. Znači, sve će to usloviti da ljudi odu iz Amerike, da će doći u nekom trenutku neki novi Amerikanci, hvala Bogu, oni uvek mogu da uvoze ljude koliko im treba. Tako da, dešava se, definitivno se dešava i definitivno treba nešto preduzeti. Toliko sam puta pričao šta, kako i kada, da mislim da više nema svrhe, a ja ću se i dalje pojavljivati. Znate zbog čega? Zato što dok i jedan čovek bude gledao ovo što ja pričam i slušao ovo što ja pričam, ja ću se pojavljivati, ja ću vam pričati. Ali morate i vi to da uradite, znači taj korak jedan, ako smatrate da je ovo što ja pričam i malo negde pametno, pa podelite taj video, pošaljite svojim prijateljima i zamolite ih da pogledaju. Pogledajte unazad, vratite se unazad par meseci, pa pogledajte te moje video zapise, pogledajte šta sam pričao, meni je jako žao što nema onih starih od pre dve godine, da vidite šta sam tada pričao, da vidite da to je sve manje više se i dogodilo. Znači, pre dve godine smo pričali o broju koji se dodeljuje deci u školama. I šta se desilo? Pa niko nije napisao ni pisamce nikome. Pazite, to je neverovatno za mene. Čemu nam služi taj zaštitnik prava građana i kako se ono kaže, podataka od javnog interesa i čovjek koji je multipraktik za te neke stvari? Pa ajte da odemo kod njega u kancelariju, ajte njega da zaspemo mailovima, ajte njegovu tu službu celu da pitamo šta oni u stvari rade, kako oni to nas štite. Znači, naša prava su ugrožena na svakom koraku. Znate, šta je bilo priče, bit će na jesen obavezna vakcinacija, niko neće moći da se izvuče. Pa čekajte, majko mu, pa kako onda one feministkinje kad izađu, one sifražetkinje i to, pa kažu, ne, majmite, molim se ošte da razmatrate ukidanje abortusa. Moje telo je moja stvar. Pa isto tako možemo da kažemo i za vakcine. Kako vi to možete ošte da razmatrate da neko bude obavezan da to primi? Moje telo je moja stvar. Ja ću odlučiti šta će meni da se ubrizga u telo. A evo te, vidite da počinju da rastu brojevi i po pitanju toga. Znači, evo, neki lekar je ladno izašao pre dva dana na TV pred kamere i rekao da ćemo u utorak imati 1000 obolelih. Pazite, on je rekao utorak i on je rekao 1000. Ajde da vidimo da li će biti tako. Ja za sad koliko vidim ne deluje mi to tako, ali vidim da ima jako dobro informisanih lekara. Čujem da je neka doktorka pulmolog pričala kako će izgledati sad taj novi talas. Pa kako, majko, jel oni dobijaju scenarij, jel oni dobijaju neki sinopsis po kojem to treba da se obavlja i da se radi i to. Meni to ne ide u glavu, znate. A mi opet sedimo i ćutimo, znate. Ajmo malo da zatrpamo te mailove tih državnih službi, odgovornih ljudi, ministara, sekretara i svih ostalih koji primaju platu od našeg rada i od generalno onoga što mi plaćamo kao porez. Nama nije porez samo to što plaćamo od plate. Nama je porez šta god da kupimo, mi plaćamo sad porez. Znači, 10% ili 20% vi plaćate. Tu nema sile.
I sad su krenuli sa tom naplatom prisilnom razno raznih potraživanja komunalnih i ostalih, ali kažem, to je opet sve, ne znam ni sam šta da mislim, znate, to je baš onako u ovom trenutku jedan bezobrazluk. Prvo kao podelite neke pare, kao prvo date narodu da se malo proveseli, a onda kaže, e, a sad ti to meni vrati, ali da mi vratiš sa kamatom od 1500%. Zašto? Zato što ljudi nisu radili, dobili otkaze, nagomilili se komunalni dugovi i šta ćemo sad? Ne možemo ništa. Moramo da platimo. I ne samo da ćemo platiti dugove, nego ćemo platiti 10 puta više, jer tu idu i troškovi izvršitelja. A njih ne možeš pobeći. Prema tome, ljudi moji, hajmo malo da se probudimo, hajmo nešto da napravimo, hajte žrtvujte jedan, samo jedan dan žrtvujte za to. Svako od vas ima neki problem koji gori. Hajte to napišite tamo neko parče nekog ovog Word dokumenta ili čega god, PDF-a ili kako god, i ajde da pošaljemo to na te razne adrese. Pre svega na tom liku za zaštitu prava građana. Ajmo da vidimo gde su ta naša prava i zašto mi ne možemo njih da koristimo, je li onako kako Ustav kaže. Imamo pravo da postavimo pitanje. Nemojte odustajati, borba i dalje traje. Znači, mi i dalje možemo da promenimo nešto. Samo verujte mi, morate da se pokrenete i morate malo da se odvojite od tih vaših društvenih mreža, jer to ne vodi ničemu. To vodi samo u dalje sukobe i u dalje podele. Nemojte se deliti. U ovom trenutku nam ne trebaju podele. Hvala vam puno i do slušanja. Daće Bog iduće nedelje.